Momak iz Ljubljane iz Slovenije, zove se Melis Jusić, ima 22 godine. Ima drugaricu. Zdravo. Zdravo. Kako si? Super. A on kako je? Odlično. Da je srce dijamant, Muharrem Sedbezovski, prva pesma, koju nam donosi ovaj momak iz Ljubljane, ne? Jesi se bio plašio, nije? Kada ljubav požuri, neko mora da izgubi. Kada ljubav požuri, neko mora da izgubi. Tebe ljubim, a nju želim, kako da je zaboravim. Tebe ljubim, a nju želim, kako da je zaboravim. Da je srce dijamant, da ga delim na pola. Pola tebi, pola njoj, a da vam dam i živo svoj. Da je srce dijamant, da ga delim na pola. Pola tebi, pola njoj, a da vam dam i živo svoj. Jel on se bavi pevanjem? Gde nastupa? Pa radi rođendane svadbe i tako. Govorimo o Sloveniji. Da. A van Slovenije? Mislim da nije bio, a možda i je. Dijamant, da ga delim na pola. Pola tebi, pola njoj, a da vam dam i živo svoj. Da je srce dijamant, da ga delim na pola. Pola tebi, pola njoj, a da vam dam i živo svoj. Bravo, moj. Hvala, Meli, za sada glasova nema, ali nisam vidio ni da je neko digao ruku za panik. Neko ko je protiv pevanja, te diže ruku. A ko je za, on pritiska da. E sad, on nema ni panika, ali nema ni da. Pata karte, nerešeno. Slaži da voliš me, Šaban Žaulić. Ista je priča, na kraju tuga opet. Reci mi ko je od nas dvoje više proklet. A ti ili ja? I opet tuga srcima našim luda. Reci mi ko je pogrešio ovog puta, a ti ili ja, a ti ili ja. Da me ne voli kraj, to mi je želja, znaj. Šta ću kad nemam s kim da te zaboravim? Ne tražim previše, još jednom kao pre, slaži da voliš me. Da me ne voli kraj, to mi je želja, znaj. Šta ću kad nemam s kim da te zaboravim? Ne tražim previše, još jednom kao pre, slaži da voliš me. Ne znam oni ko da čekaju avion. Ja ne znam. Niti mi se sviđa, niti se ne sviđa. Konsultacije. Da me ne boli kraj, to mi je želja, znaj. Šta ću kad nemam s kim da te zaboravim? Ne tražim previše, još jednom kao pre, slaži da voliš me. Da me ne boli kraj, to mi je želja, znaj. Šta ću kad nemam s kim da te zaboravim? Ne tražim previše, još jednom kao pre, slaži da voliš me. Marija da, Ana da, Viki da, Ceca da. Dugo nije bilo glasova, evo tek na kraju četiri, pa da si završio ovde četiri i ovde ništa. Čekaj, četiri je granica. Pet. Ipak Sneža. Pet, ipak. Ipak Sneža pet i dakle imaš šansu da biraš svog mentora i da se družiš sa nama ove sezone ukoliko neko od njih bude pristao na to. Melis Jusić, Ljubljana, Slovenija. Dobro ti nama došao. Hvala, bolje vas našao. Dobro si se ti držao sa ovim pevanjem, s obzirom da glasova nije bilo. Mogao si svašta da pomisliš kao i mi da ih možda neće ni biti, ali srećom tu su. Samo gledaocima da kažemo još jednom, ko se kasnije uključio, sa pet glasova, najmanje pet glasova treba kandidat da ima, da bi prošao u drugi krug. 1, 2, 3, 4, sa jednim, 2, 3 ili 4 glasa ispadaju, naravno. Sad ima pet glasova, to je granica, prema tome, Melise, biraj. Sa mojim velikim poštovanjem svima hvala, ali ja bi birao Mariju Šerifović.
E, razlika je u tome što Marija ne bi tebe, izvini. Dobro, biraj dalje. Ceca. Pogodila je Marija. Rekla je ili ja ili ti. Ili imaju pravo na neko potpitanje ili je u obavezi da se Svetlana odmah izjasni? Ne, Ceca mora sad da se izjasni. A mora da se izjasni. Upravo je. Uzimaš, ne uzimaš? Ja sam bila podrška. Dobro, idemo dalje. Melise. Gospodin Mili. Ja nisam glas. Da, Snežana Kapter je sa ove leve strane. Ostale su ti tri varijante. Snežana, Ana, Viki. Ajde, polako. Viki Milković. Viki. I ja sam bila samo podrška. U što je ovo nezgodno? Dobro, dobro, čekajte, polako, samo polako. Sram vas bilo. Melise, oladi ga malo, molim te. Da, da. E, sad polako. Čekaj, Melise, gde si bio na audiciji ili si online prošao? Banja Luka. Banja Luka, aha, dobro. Šti bio broj jedan? Da. A, znam, moguće, Sašo, da znaš da je bio u Banja Luka. Znači, imaš broj jedan. Bekuta Snežana, Bekuta Snežana. Sad se prekrsti prvo. Samo da kažem gledalcima, ukoliko se svi isključe, onda ja dodeljujem kome ja hoću. Ajo, uzmi ga sebi. Obe. Evo Snežana. Dobro došao. Bravo, Snežana. Bravo, Snežana. Evo, Snežan, peti glas na kraju i potvrđen da ćeš biti u njenom timu. Mi ti želimo mnogo sreće. Sad, da li će neko komentarisati? Evo, vidjet ćemo, zavisi od vremena. Sale, da li... Nema potrebe ovde za komentar nikakav. Ništa to lično, Melise, ništa lično, to samo... To je to, da. Naravno. Jok. Uvek kandidat bira, a naravno... Ma dobro, da je došao... Hvala dragom Bogu i nebesima da je došao trenutak da mi možemo da kažemo ne. Da. Znaš kako, ja sam dala taj peti glas koji je odlučio i napravio hvala. Situaciju da ti biraš. Ali moram ti reći da ima puno posla sa tobom. Izvinjavam se. Ima Snežana i s tobom puno posla dok te ne naučimo da isključiš ove telefone. Ima puno posla, ali radit ćemo. Verujem da si disciplinovan. Biće to dobro. Hvala puno. Ja mislim da si dobio izuzetnog dobrog mentora za ono što ti pevaš. Tako je. Iako je Snežana bila tek četvrta na lestvici, mislim, onoga koga se ti želeo. Ali dobro, vidjet ćemo kako će to bude. Doviđenja. Srećno. Hvala puno. Srećno, udomili smo te, ali ne sviđa nam se ovo Marijino ne. Da li to znači da ćemo Marijino ne onda slušati tokom ove sezone? I hope so. Rekom, možda je bolje da nam ne daš odgovor. Muzika, to je ono što sledi.